U razgovoru sa Igorom Jurićem, ovih dana se sve miriše na jesen. Zbog zahlađenja, kažu, ili zbog mirisa pečenih paprika. Da li je i šta u pitanju Milan zna? Milane, ako si negde gde se peku paprike, ponesi koju. Sara, pa za sad se ne peku ovde na Kalinić pijaci, ali ima svežih, ali zaista svi u septembru uživamo u, rekao bih, najlepšem parfemu. Dakle, u pitanju je miris pečenih paprika, a sve zbog čuvenog srpskog kavijara, ajvara. Sa mnom ovde na Kaliniću, gospođa Verica Mihajlović. Dobro jutro, Verice. Dobro jutro i vama. Šta vi kažete, kakav je rod ove godine, septembar, mesec, idealan za pripremanje zimnice, ajvara? Kakva je paprika? Da li je dobro rodila? Paprika je lepo rodila, ali vremenski uslovi su tako učinili da se smanji prinos. Mislite na sušu? Pa suša, naravno. Pre svega suša. Dobro. Da li će se zbog toga malo i cena korigovati u odnosu na prošlu godinu? Da li je skuplja paprika? Pa cene su manje. Manje više, iste su cene. 250, 300, 150, sitnija i tako. Da. Mislim, kod mene je tako bila. Čekajte, tako i na drugim mestima. Ako se ne varam, je li ovo ona kurtovka? Najbolja paprika za najbolji ajvar? Do sada najbolja u svakom pogledu. Dobro. Ali šta ste rekli? Malo je problem upravo zbog te suše, pa onda kiša kad padne. Pa evo, ovo mi od kiše. Da. Mislim, ovo nije suša, ovo je kiša uradila svoje. Dobro. Da sad ova posljednja kiša što je pala, da nam ovako puca, zrela je i onda puca. Ali da imamo, ne imamo suše, mislim ovo je od suše ovo, ima tu i veće oštećenje. Šta ste rekli, ta paprika je tu malo jeftinija i to je roba sa greškom, jel? Roba sa greškom, da, zavisi od greški. Ali nema razloga za brigu, domaćice mogu da kupe i to. Ali je jeftinije dosta u odnosu, isplate se da se uzme i ovo. Dakle, samo ko ima strpljenja, da očisti. Da, mora strpljenje za najbolji i najukusniji ajvar. Isplati, znači jeftinije je dosta, jeftinija je recimo evo 100 dinara. A dok je ova ide prva klasa 300. Dobro, da li možda možemo da očekujemo da će krajem septembra, početkom oktobra cena biti nešto niža, povoljnija ili? Cene neće biti niže, neće biti ni bolja paprika. Aha, znači, neće da se ne čeka, niža. Da se ne čeka, da nego trk na pijacu. Evo ga, 15. je... Boga mi 19. Pa prolazi, 15. je prošao. Da, da. Znači, neće ni bolji kvalitet biti, niti niža cena. Za najbolji ajvar, gotov proizvod, dakle, one domaćice koje baš ne vole da se kuvaju i peku paprike, nego žele sve na gotov, kakva je tu situacija, da li je skuplji ajvar u tegli? Pa nije da ne vole, ljudi puno nemaju uslova u stanu da prave. Volele bi one da naprave, ali nemaju uslova. Mislite i ove mlade domaćice isto bi volele da se dokažu? Pa sad manje više, neke... Neke više vole ova. Da se ne muče. Veći deo od mlađih vole ovako gotovo. Dobro, i taj gotov proizvod, da li je tu cena nešto malo veća? Malo skoče od prošle godine je 1200-300, sad je 1400. Zavisi od količine koliko Rekli ste mi, paprika i nije toliko poskupela, ali je, koja stavka? Paradajz je najviše. Paradajz je dosta u odnosu na prošle godine. Ona, zato što i on je doživeo velike traume na ovoj vrućini. Dobro, ali ste mi rekli takođe razlika između ajvara i pinđura. Ajvar je čista paprika? Naravno, kad kažem ajvar čista paprika, može Dobro. Biti blagi ljuti. Dobro. Dodavanje crvenog paradajza je pinču. To je razlika glavna. Naravno. Dobro. Ne može biti ajvar sa paradajzom. E? Da se zna, domaćice, onda dakle... Onda je pinđur, lepo i to, ali je to, ni, to je pinđur. Da. Ko što voli, neki izvoli. Naravno, dakle, svako na svoj način lepo. Naravno. Ne čekajte više, neće biti ni jeftinija, ni bolja paprika, čuli ste već Vericu. Dakle, trk na pijacu i možda već, evo, tokom predstojećeg vikenda da se založi Smederevac i polako, da se priprema... Polako, uživanje, ajma. Pečenje, da zamiriš paprika. Apsolutno. Naravno. Uživaćemo svakako i u mirisu, a onda i ukusu, kad se bude gotovo. Da, još lepše. Da. Još bolje, kad gotov proizvod. Ja se ipak odlučujem za ovaj ljuti ajvar, a verujem i Sarapa da voli malo da onako rezi, da bude to pa, onako pravo. To je to da rezi, da. Nije previše, nije prejako ljut. Taman. Tako je, taman. Super, hvala mnogo. E, toliko, Sarapa, za ovo javljanje sa Kalinića. Nema pečene paprike, ali ajvar stiže. Biće, nadam se, to ćeš ti da nam upriličiš zadovoljstvo da vidimo kako pečeš tu papriku. A mi...